studiju Zaga Čolović, parfimer. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala. Dugo ste u Londonu, dolazite nam sada ovde. Za početak, evo da kažem našim gledalcima, zanimanje parfimer. Tačno, šta podrazumeva? Pa parfimer je umetnost izrade parfema. Je to u najkraćem mogućem obliku. Ili parfimer je onaj ko priča priču kroz parfem. Kroz parfem. Da. Koliko dugo ste u Londonu već? 23 godine. Kako je u Londonu, kako je situacija sa parfemima? Pa malo je sve oko tih niš parfema, pošto sam ja donela u Beograd jednu drugu dimenziju parfimerske industrije kroz neki otvoren oblik da svaki građanin može doći da nauči kako se pravi parfem. Toga malo ima i na zapadu, ali sve i u Srbiji ljudi vidim nose niš parfeme i više nego ove komercijalne industrijske. Znači ovo je neka vrsta, ja sam kreirala Belgrade, moja priča o Beogradu. Kakav je parfem Belgrade? Pa... Koju priču pričate? Živ je. Kolekcija se zove Vibrant Collection. Beograd je živ. Neki duh mediteranskog i slovenskog. Onako ponosan. Grad koji uvek žuri i uvek kasni. Grad koji glasno voli i glasno tuguje i glasno slavi. Bojemski. I to je neko moje viđenje Beograda u jednom unisex parfemu. Unisex parfem, dakle za oba pola. Tako je. Kako ste zadovoljni, kako je ispao? Dobro? Divno. Hoćete da pomirišite? Hoću, naravno. Mogu da vas prsnem? Evo, može ili kako, može ovdje. Pa ćete reći gledalcima kakva je vaša priča o Beogradu? Odličan parfem. Mislim, sviđa mi se, naravno. Radionice, kako napraviti parfem, šta podrazumevaju? Radionica znači da bilo koji građanin može da dođe kod nas u studio, u atelje i da kreira svoj lični ili sopstveni parfem u roku od nekih 2 sata. Upa, sjajno. Da. Kako se došli na takve ideje? Koliko je to zastupljeno, recimo, u svetu, takve radionice? Da, nema puno tih. Ima u Londonu, ima u Njujorku, ima u Singapuru i evo ima u Beogradu. Ja sam to donela, ali prvenstveno želim da podelim to svoje znanje. Jer ljudi nisu svesni u stvari zapravo šta je parfem, šta se koristi u tom parfemu, kakvi su to materijali. Ljudi imaju, ja mislim, iskrivljenu sliku o tome zapravo šta je jedan parfem i kako se parfem nosi. I više ta edukacija i obrazovanje ljudi u nekom smislu da znaju šta je parfem, kako se nosi, kome koji parfem odgovara i da imaju tu priliku da u stvari kreiraju parfem shodno njihovoj ličnosti ili njihovom trenutku u tom životu ili kako oni već vide taj svoj neki parfemski put. Znači, jedan parfem ne stoji isto svakom čoveku, tako? Ne. Parfemi se razlikuju od osobe do osobe. I ja mislim da ljudi ponekad greše, ponešeni su tom reklamom. Brand, samo te može uopšte ne leći. Ponešeni reklamom i ajde sad, ja ću sad da nosim taj parfem. U stvari, taj parfem ne ide uz moju ličnost. Jer vi možete u stvari dosta da kažete o jednoj osobi kroz taj parfem. Znači, kakva je to, da li nešto prikriva, da li je samopouzdanje u pitanju ili je, u stvari, to je neka vrsta komunikacije. Mi možda kroz taj parfem komuniciramo nešto sa nekim svetom oko nas. Da. Spomenuli ste, dakle, od čega se prave parfemi, šta ima u njima. Možemo ukratko nešto našim gledalcima sada da predstavimo, mada to se sve na radionicama, ali tako... Da, naravno. Znači, koristimo strogo prirodne i sintetičke komponente, jer nemoguće je napraviti potpuno prirodni parfem. Recimo, prirodni ekstrakti ruže ili jasmina su izuzetno skupi sastojci. I moramo možda, neke sastojke ne možemo ni da dobijemo prirodnim putem. Znači, jednostavno nemoguće. Tako da moramo koristiti i sintetike, ali obično je to sigurno. Ili sintetika u nekim procentima koji su dozvoljeni. Tako je, da. Koliko treba proces spravljanja parfema? Pa vi za 2 sata u radionici možete da napravite fantastičan parfem kod nas u ateljevu. Sad ja kao parfimer, ako pravim parfem, ja obično imam neke specifikacije koje mi daje klijent, pošto inače nudim te usluge izrade parfema u smislu nekog scent marketinga za hotele, za shopping mallove, za individue, za ljude. I tad možda traje malo duže. I zavisno od inspiracije. Kao umetnik nekad mogu da napravim parfem možda za 1 dan, nekad za 6 nedelja, nekad za 6 mjeseci, nekad mi treba i 2 godine. Neki me namuče, neki
neki dođu olako i tako. A spomenuli ste, dakle, eto, parfemi za shopping mallove i prodavnice. Tako je, da. Kakva je to vrsta parfema? To je za ambijentalni, je li tako? Tako je. To je ambijent i to je scent marketing, znači marketing mirisom. S time što vi kad uđete recimo u hotel u neki lobby ili uđete u shopping mall, vi se automatski susrećete sa nekim mirisom koji je sopstven ili jedinstven za taj hotel i za taj mall. Poenta svega toga je da se kupac ili gost u hotelu osjeća ugodno i da taj miris u stvari ponese negde sa sobom. Da ga zapamti i ponese sa sobom. Recimo Nike su radili u Tuniziji, u Tunisu u stvari, radili su scent marketing i došli su do zaključka da 51% ljudi koji su proveli u prodavnici su u stvari kupili u prodavnici koja je bila namirisana nekim prijatnim mirisom, su ostali duže i automatski su potrošili više novca. To je kao u restoranu. Kada vam svira džez, vi ste opušeni, malo više popijete, ostanete duže. Kada je neka bučna, odvratna muzika, vi sad, ajmo kući. Da. Sad, ovaj Belgrade, da li će miris Beograda biti prepoznat i u Londonu i u drugim zemljama? Da. Ovo je ekskluzivno za Srbiju, ali naravno, obzirom da živim u Londonu, da tamo radim isto ovo u nekom drugom obliku, malo većem. Naravno, ja ću da ponesem Beograd za London. Da. Gde vas mogu pronaći naši sugrađani? Gde su te vaše radionice parfema i kako mogu da vas kontaktiraju uopšte? Lokacija je Takovska 50. Radimo sredom i četvrtkom od 16 do 20 i subotom od 12 do 20. Mogu nas kontaktirati putem maila ili telefonom ili na našoj Instagram ili Facebook stranici. Znači ima Instagram, ima Facebook. Šta treba da ukucaju, samo kako? Pa The Perfume Atelier Belgrade. To je Instagram account ili Instagram stranica. Takovska 50. I lako će naći. Ima i na Instagramu, i na Facebooku, i na društvenim mrežama. Hvala vam puno. Hvala vama, zadovoljstvo mi je. I divna priča, nastavit ćemo i neki drugi put. Hvala i vama.